Zdravo drugari! Danas pravimo 8 vrsta kuglica, 8 različitih ukusa. Vi možete da pravite pola mere, čak i četvrtinu. Prelazimo odmah na recept. Prvo što radimo je da pravimo bazu. Sipamo u jednu veću šerpu 600 ml vode i dodajemo 600 g šećera. Sve to stavljamo na vatru. Kada se šećer otopio i vatra krenula lagano da vri, dodajemo 500 g margarina. Ostavit ćemo ovako dok se margarin ne otopi. Malo mu pomozite varjačom. Kada se margarin otopio i sve zajedno ovako provrilo, skidamo sa vatre. U ovu masu dodajemo 500 g postnog keksa i mešamo sve zajedno. Dodajemo zatim još 300 g i opet sve zajedno mešamo. Dodajemo zatim još 200 g. Keks dodate postepeno i mešate lagano kako bi se ova masa što bolje sjedinila. Utrošili smo 1 kg keksa. Pošto smo sve sjedinili, da nema suvih delova, ovu masu ostavljamo malo da se prohladi jer ipak ne možemo da radimo dok je još vrela. A kako se bude hladila, ona će se i stezati. Masa nam se prohladila, ja sam je podelila na 2 dela kako bi to sve bilo mnogo brže, nešto me mrzi da čekam. I sada ćemo svaki ovaj deo podeliti na 4 dela. I uzimamo jedan deo, prebacujemo u posudu. Možete i da razmeravate i ne morate. Ovom sad delu dodajem 50 ml ceđenog soka od pomoranđe i koricu pomoranđe. Sve zajedno izmešam. Pa dodajem 50 g mlevenog keksa. Još 50 g. Dodali smo 50 ml soka od pomoranđe, rendanu koricu i 130 g mlevenog keksa. Sad će ova masa biti dobra. Znači, kad je valjate da ne gubi oblik. I odmah stavljate na tacnu. A možete ovako kao i ja praviti kockice. Ili neke nedefinisane oblike. Dobili smo 24 kuglice. Idemo dalje. Odvadili smo još jednu četvrtinu, znači drugu, i dodajemo 100 g oraha i mešamo sve zajedno. Kada dodate orahe, procenit ćete da li treba da dodate možda 20-30 g keksa ili ne trebate. Ovoj masi dodat ću 30 g mlevenog keksa. Jer po mojoj proceni je mekano. Kada se sve fino sjedinilo, ostalo je još da izvrtimo kuglice. I od ove mere dobili smo 21. Odvojili smo treći deo i tu dodajemo 100 g otopljene bele čokolade i 50 g kokosa. I sad sve to zajedno mešamo. Dok mešate, procenite da li je potrebno dodavati još kokosa ili ne. Naravno, isto sve kao sa keksom. Sad ćemo da vidimo. Pa još su malo mekane ova masa, tako da ćemo mi tu dodati još nekih 20 g. Ja sam ovde odmerila 30, ali ću dodati 20. Ipak je ovako najlakše. Još 10. Dobro sam procenila, a nisam sebe poslušala. 100 g bele čokolade i 80 g kokosa. Naravno sad pravimo kuglice. Još velika džumba. Od ove mere dobila sam 22. Kada ovako popunite tacnu, nosite je u frižider. Četvrti deo sam samo privukla činiju ka sebi i dodajem 100 g otopljene bele čokolade. Ovo je bela postna čokolada. I dodajem 100 g pečenog mlevenog kikirikija. Sad ću sve da promešam pa da vidim da li je potrebno dodavati još malo keksa ili kikirikija. Dodat ću 100 g mlevenog keksa i sad ću ja to sve izmešati, posle rukom malo i umesiti. Pošto umesimo, naravno opet pravimo kuglice. Slobodno u komentarima možete da mi napišete koje ukuse vi volite i kako vi pravite. Možda ćete mi dati neku super idejicu za neki sljedeći video.
Uradili smo 4 vrste, ostalo nam je još 4. U ovaj deo dodat ćemo postni eurokrem, otprilike za jednu punu kašiku, i 100 grama pečenog mlevenog lešnika. I sad sve to zajedno mešamo. Pošto sjedinimo, dodajemo 30 grama mlevenog keksa. I sad je još preostalo da napravimo kuglice. I od ove mere dobili smo 24. U 6. deo dodajemo 50 grama otopljene čokolade, 100 grama suvog grožđa i jednu kašiku ekstrakta ruma. I sad sve ovo mešamo. Pošto izmešamo, dodajemo 50 grama mlevenog keksa. Uzimamo pomalo mase i pravimo kuglice. Od ove mere dobili smo 23. Jednu kašičicu Nescafe zalivamo sa jednom kašikom vrele vode. Istresamo Nescafu i dodajemo 50 grama otopljene kakao krem table. Ovoj masi dodajemo 100 grama mlevenih oraha, lešnika ili badema. Dodajemo još 20 grama keksa. Ostalo je još da napravimo kuglice. Od ove mere dobili smo 28 kuglica. 100 grama ratluka smo zagrejali kako bi on omekšao i dodat ćemo malo šećera u prahu. Ja ovdje imam 50 grama pa ću postepeno dodavati. Sve ćemo to izmešati i izmesiti. Mešamo sve dok se masa ovako ne ujednači i zgusne. Dodajemo još malo šećera i opet nastavljamo mešanje. Dodala sam ostatak šećera i nastavljam mešanje rukom, zato što je mnogo lakše. Mešala sam kašikom zato što je bilo vruće. Pošto izmesimo i dobijemo ovako jednu gumenu masu, otkidamo komadiće i pravimo male kuglice. I u ovu poslednju smesu možete da stavite šta god poželite. Budite kreativni, a možete da stavite ono što vam je preostalo. Tako ću da uradim ja. Preostao mi je eurokrem i to ću prvo da promešam. I ostao mi je keks. Ovdje imam 100 grama, ali neću sve dodati. Dodat ću otprilike nekih 60-70 pa ću izmešati. Uzimamo pomalo ove mase i raširimo je na dlan, a zatim uzmemo jednu ovu kuglicu i zatvorimo. Dobili smo 27 punih i jednu praznu kuglicu. Sve kuglice nosimo dobro da se ohlade. Otopili smo belu čokoladu. Na 100 grama bele čokolade ide 2 kašike ulja i lagana vatra za otapanje, bilo da je na pari ili u mikrotalasnoj. Sad ćemo uzeti ove kuglice sa kokosom i njih ćemo uvaljati u belu čokoladu pa u kokos. Za kikiriki kuglice radimo isto što i za kokos, samo što ih uvaljamo u kikiriki. Treće kuglice su nam orah i njih ćemo samo uvaljati u čokoladu. I za četvrte oranž kuglice u belu čokoladu ćemo ubaciti malo narandžaste boje. Boja nam nešto i nije baš ispala sjajna, ali bitno da se razlikuje. Ubacujemo ove kuglice sa pomoranđom. Na svaku ovu kuglicu sad ću staviti, pošto su se stegle, malo ove bele čokolade, a zatim malo naranđine korice. Sada smo otopili crnu čokoladu. Otapate 100 grama sa 1 ili 2 kašike ulja, zavisi od kvaliteta, i možete da pustite mašti na volju, a možete da radite ovako kao ja, sasvim je svejedno. Standardno zamočite, otresete i ostavite kuglicu. Sve 3 vrste ovih kuglica uvaljat ćemo u čokoladu. Na ove od kafe stavit ćemo granulu 2 Nescafe. U ostatak čokolade dodat ćemo malo pečenog lešnika i sve ćemo promešati. I sada ćemo u ovu masu uvaljati kuglice.